početak utakmice nam nije baš išao na ruku, eto iz prve moguće akcije smo primili gol i sigurno da je njima to ulilo dodatno samopouzdanje i da nam je bilo mnogo teže da igramo. Tako da to mislim onda posle kad smo preokrenuli utakmicu da smo se možda malo mahinalno povukli i da je to olakšalo njima da nam stvore neke šanse i jednostavno gol je visio u vazduhu. Posle kad su oni postigli pogodak, mislim da smo imali dve izgledne šanse da dobijemo utakmicu, tako da eto, sigurno da smo očekivali više, ali moramo da se zadovoljimo sad sa bodom i da probamo da idemo dalje, zato što grupa je ujednačena i svaki bod će biti bitan. Videli smo da selekcija Irske nije preterano kvalitetna, ali svakako imaju ono iskustvo koje se čini da vama ipak nedostaje. Pa tako je, ja mislim da dosta su iskusni igrači, igraju svi Premier ligu, tako da sigurno im je to olakšavajuća okolnost. Sigurno da im je i teren išao na ruku, zato što je bilo baš jako teško da se igra, ali dobro, mislim, to, mislim da smo pružili bolju partiju od njih i da smo na kraju trebali da pobedimo. Ogromna razlika u prvom i drugom poluvremenu. Pa dobro jeste, zato što ja mislim da je jako bilo nezgodno igrati posle prvog pogotka, jer kad dobiješ odmah u prva dva minuta dobiješ gol, sigurno da njima dodatno ulije samopouzdanje, imaju mnogo više energije i da ti treba malo vremena. Tako da, eto, mislim da smo drugo poluvreme dobro preokrenuli, da smo igrali sa više rizika, ali eto, ostaje taj gorak utisak da smo se možda mahinalno malo povukli i da su onda oni imali tu neke šanse. Tako da moramo da idemo dalje. Pa da, dobio sam ćerku pre nekoliko dana i eto, gol sam posvetio njoj, tako da eto, ostaje žal da nismo pobedili. Pa mislim da je grupa jako ujednačena i da na kraju će svaki bod biti jako bitan. Sigurno da smo želeli tri boda, ali isto tako mogli smo i da izgubimo tri boda. Tako da eto, mislim da će na kraju svaki bod biti bitan i da ćemo probati da nadoknadimo u nekim predstojećim utakmicama. Pa jeste, ali eto, kažem, malo je baš bilo nezgodno, pogotovo prvo poluvreme, taj teren onako kako god da baš ono sve ispalo. Možda ste vidjeli da je Duško Tošić i zapeo za Busen, koliko je nezgodno bilo i ono baš je bilo teško da se okrećeš i da menjaš pravac. Još smo mi pričali i rekao kao možda je dobro, pošto smo čuli da teren nije baš u najboljem stanju, da je možda dobro da je pala kiša, ali na kraju se ispostavilo da baš i nije dobro, ali eto, mislim da smo i pored toga pružili bolju partiju nego oni i da smo trebali da osvojimo tri boda. Pa dobro, ja mislim da selektor to očekuje od mene i da mi je dao tu vrstu slobode da probam da rešim utakmicu. Tako da igram na takoj poziciji da i u klubu i u reprezentaciji da se od tebe očekuju i golovi i asistencije i nameštene šanse, tako da eto, spreman sam za to i volim da preuzmem taj rizik.